tako da je svako imao vremena da se pripremi na odgovarajući način. Ukoliko pak se desi da u pojedinim sredinama, školama bude problema, na sajtu ministarstva i na osnovu dokumenta koje ćemo poslati školama već u ponedeljak, mi ćemo, da kažem, njima dati uputstvo kako da odmah reaguju i ko je osoba koja se mogu obratiti, odnosno tim, da bi i nastale probleme mogli rešiti. Znači, inkluzija ulazi u naš sistem obrazovanja i jednostavno i po tom postajemo deo evropskog sistema obrazovanja.